Evo mene najzad, da, gledali ste, tako reći, nije mi video, ne znam da li sad vidite dobro. Da, to smo napravili jabuke u palačinci, jabuke ili palačinki, jabuke pohvale, jabuke u šlafruku, kako god želite. To su naše bake još pravile. Eto tako izmišljale, staviti jabuku pa sipati odozgo, a testo ili izmešati sve pa sipati, napraviti, malo propržiti, eto, jednog slatkiša, znači finog. Ja, kako to mi je slatčika za mila dete. Da. Život. Kako život brzo prođe, deca moja. Čini mi se, juče je to naša majka pravila. Ovo jedite toplo. Znači, nemojte ostavljati za sutra dan. Užilavit će se kao i svaka palačinka. Napravite testo kao za palačinke, malo posolite. Vidjeli ste, jedno i pol lonče sam stavila brašna od 200 grama i oko 300 ml mlijeka. Baš je dobro, čač. Ja, baš je dobro, ja. Odozgo stavite jednu vanilicu. Pospite šećerom koliko želite. Ali obavezno posolite. Prelepo. Prelepo. To, mlada generacija, ne verujem da će to praviti. Ali želim da posjetim kad zapadnu nevolju pa nemaju šta da spreme svoje deci. Slatko. Evo palačinke. Mogu odnosko namazati malo džema. Predobro, predobro. Ako mi se dopadne, lajkujte, pišite, prijavite se na kanal besplatno, dođite da se družimo. A ja i deka ćemo se moliti Bogu da budemo svi zdravi, tebi se Bože moli. Samo nam podari zdravlja da se ne razbolimo. To je sve za danas, dragi moji. Ljubim vas, vaša baka, čekam vas ujutru u 6:30 sa novim receptom. Opet ćemo se nešto setiti i napraviti. Možda obnoviti neki recept koji nismo davno pravili. Ne mogu da se obuzdam. Hvala vam što ste izvodili vreme da me pogledate. Eto, svi oni koji nisu znali za ovo, znači divan recept jabuke u šlafroku, pohvalne jabuke, jabuke u palačinki. A evo, evo ga, duše bake. Jako dobro, wow. Možete slobodno malo deblju krišku jabuke. Prepečeseno. Obožao.